Dalila i Dejan Dragojević vodili su ponovo razgovor na temu njihovog odnosa, a njega je interesovalo da li bi Dalila ponovo bila u stanju da ga prevari i izda. Zamisli da se ti ja pomirimo posle godinu dana, da li bi ti mene opet prevarila, pitao ju je Dejan. Ja mislim da je to Mikijeva teorija, da ko jednom prevari, prevarit će opet, a i ti si mi mutan. Mislim da čekaš priliku da uđem u sobu i zateknem te sa nekim. Ne znam zašto posle ljubavi ne možeš ostati prijatelj sa nekim, govorila je Dalila. Ne, ja kočnicu imam samo u odnosu sa tobom, ogradio se Dragojević.